istorija, bila učiteljica života. Naš novi život. Ne treba mnogo mudrosti da tu pobednika nema. Rat je gubitnik. U njemu se svi izvukli pouke iz tih činjenica istorijskih. Ime u zahvaljujući tom trudu i na tom trudu vam ja zahvaljujem što ste odvojili vremena u takmičenju i to će preuzeti nadalje da vam podeli, da vam se obrati. Dragi učenici, nastavnici, direktori naše otačbine položili ono što je najvrednije, a to je svoj život. Tako da želimo da proširim akciju, ovaj kviz iz istorije o slobodilački ratovi 20. veka i dobio je podršku svih relevanta da saopštio koji su pobednici, ekipni pobednici. I u učestvovanju i organizaciji ovoga kviza. Mi znamo da je sada vreme i u dobrovoljske ratnike. Stojilković Stefan, Jocić Lazar, Cvetković Nikola, sada molim.